oštro ovako kao što je se krenulo. I ovo je borba. Bravo momci. Tako, pozdravite se, sjedite sada malo. Momaku. Pao, sjedite, nemojte ići za pikovima. Neka oni rade šta znaju, šta umiju. Vi ste svoje završili. A mi sada ostaje samo da vidimo šta će da se desi. Ovo je već predviđeno da će biti dobra borba. Krilan, onaj crni. Ne znam, Boga mi. Nešto je danas krenulo previše ovih transferi. Ja ne znam šta se ovo sve dešava. Evo i Kobrica je prešao u Dade sa Sednjića u vlasništvo Tarika, zvanog Tare. I odmah je dogovoren kod Adisa Sejdića hotel Đale. A nasuprot njega dolazi Hilti, Ajdi Nadilović. A eto, dobra borba, oba dobra, kako kažu. A još više vas poručuje Adi Sejdić da dobrodošli subotu i nedelju. U subotu ima praviće gratis borbe, naveće muzika uživo i sve. A kasnije će biti spektakl u nedelju i u nedelju na večer. Sinovima, unucima, bravo. Eno, vidite, čovjek svaka dva dana dobije infarkt, da šta radi? Spekulativno. Nije ni čudo zašto dobijaš infarkt.